3, 4, sad. Opet na traci sam zezanje. Blamag je mali, on krezav je. Tvoja karijera, šta? Nema je. Slušaj, slušaj, ja ti kažem, ovaj spot završim i ja dajem otkaz, brate. Hoćeš da radiš? Može, ja ću vam kažem. Gde si, Mičko? Ćao ljudi, dobrodošli u novi, drugi behind the scenes. Danas radimo spot za Baku Prase, ne znam kako se zove pesma, ali diss track na Vojaža. Inače, odmah hoću da se ogradim, znači ja ne želim da se mešam u ovu dramu zato što su mi obojica drugari i ne želim da iznosim svoje mišljenje javno, tako da, čisto da znate. Snijemo spot kod Amidžija, znači u studiju, Pinkovom studiju, pretpostavljam u Šimanovcima. Sad idemo da kupimo trenerku kao što je Mihajlo nosio u emisiji. Imamo gornji deo, samo treba kupimo donji ako ga nađemo. Nadam se da ćemo uspjeti. Mičko, misliš da ćemo naći? Pa ja verujem u to. Pa ja baš nešto i ne, ali nema veze, idemo to da uzmemo pa se vidimo dalje. Yes, success! Uzeli smo donji deo, imamo ovaj gornji od drugara. Pošto je fora da drugar će da glumi Vojaža koji je glumio gost u emisiji. Koji je isto tako bio obučen, tako da, da, to je jedna forica. Fuck, nisam dobro da to je. Brate, kad si posljednji put pravao, jel? A ima. A, izvini, zaboravio sam, živim u Beogradu. Ovo je breskvica. Evo je krst kao što je imala ona na... Mislim, nije isti krst, ali ima krst. Jedan, dva. Kako ste neozbiljni? Ja! Sad ćemo da sredimo. To je ona mala, Nina. Kao što vidite, krenuli smo ka studiju u Šimanovcima, tako da se vidimo tamo. Kaže Voja, opali kameru da mu napravimo najbolji vlog. Ajde, izvoli. Ajde, Emile, da ga staviš. Oho, kome? Vojaž! Ne, nećemo da prozivamo njega, ja i ne želim da se mešam u dramu i da iznosim svoje mišljenje, tako da... Ja imam jedno pitanje. Čućete samo njihova prozivanja, izvoli? Koja drama je u pitanju? Ma nije bitno. Ne, Emil, ja smo se nešto... Neka interna pošalica. A, okej. A šta snimamo? Vlog, vlog. Ko si ti? A ko si ti? Ko sam ja? A, Emil Staki, zapratite svi na Instagramu! Ne, ne, ko ste vas? Dečak, ali ti treba prevoz? Ne može kroz prozor. Da si lada zatvorio preko mene, mogu si vuglu da mi odsečeš, jesi normalan? Ceo život mi je flashao pred očima. To sam bio ja. Šta? To nisam bio. A kako se ispromovisao na Instagramu, si vidio ovo sad? Čekaj, pa jebote, nemojte to da radite! Mene prvo, hvala puno. Na Patreonu koja će me podrži novčano može to da uradi da se subscribe-uje, da postane moj Patreon. Ili samo hoćete da donirate Emilu kao da gasvam i to je to nas. Pa ili to ili ako mu stvarno hoćete da me podržite. Podržite ga zašto će Emil praviti ludilo content, što više cash-a, više content-a, tako da. Da, bukvalno ulagat ću u content, znači idemo u Dubai i skačemo, stvari ne. Ti ne znaš. Ako uložite 25.000 idemo u Dubai. Ti ne znaš da skačeš, zna si ko skače. Da. Pusti me, pojas. Ne znam si. Pusti me, pojas. Ček da ugasim. Brate, ne znam, ovaj baka je debil, stvarno što... Brate, kao, napada Vojaža, brate. Znaš si Vojaža onako fino odvratno dete da napada. Debil, brate. Ja ne znam što ja radim za njega, sam razmišljao da mu dam otkaz, ali ozbiljno. Pa evo ja ću da radim za njega. Pa možeš, ja završim ovaj spot, brate, i kraj. Kako se on šiša? Pazi, kako se šiša? Znaš si, ba, na nulu, gledaj. Zamisli na nulu, ali može neko gluplje da se ošiša nego na nulu. Meni ga je žao, brate, znaš što mi je jedino žao? Što mi nisam odsekao uvo jednog, sam mi sekiram, a to mi je jedino. Da, sećam se, brate, ja sam ti još rekao i ti kao, aj sad ću i nisi Ivan da smeo. Jebeš uvo, ima drugu uvo ako me sečeš jednu. E, ali ovo nemojte nikom da priča, znači ovo ste među nas. Da čuju ljudi, ja sam teo uvo da mu... Ne, ne, što je rekao Emil posao. Realno ti ga isečeš, otkineš mu vugla, stavimo u kontiš ima ispred, on uzme kanal, ja, brate, s njim nešto malo tu ovo ono, reklamirat će mi kao, je, nešto, ja. On je rekao, uzem ja kanal, ti ja delimo sve, bit će to priča što misliš. Mi se rukujemo, i on ulazi, i mi kao, je, brate, nema kao... Niste uspjeli dogovoriti do kraja kako bi ga izvukli. Dobro, izvukli smo se, brate, nije posomnio ni malo. Slušaj, slušaj, ja ti kažem, ovaj spot završim i ja dajem otkaz, brate. Hoćeš da radiš? Može, ja ću vam kažem. Imam svoj YouTube kanal, što sam ja glup, radim za njega. Sam glup, nisam glup, brate. Znači ja sam glup. Pa ti, da. Dobro. Baš, mi kao nismo znali da se snima. Bravo, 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 bravo. Ja ovdje svaki nedelje, razumeš? Evo ga, studio. Dobro večer. 3, 4, sad. Specijalnog gosta, to je Baka Prase, veliki aplauz za njega! Bravo, Baka!
trasi. Opet na traci sam zezanje. Blamag je mali, on krezav je. U tripu da velika zvezda je. Tvoja karijera, šta? Nema je. Kažeš da praviš profit, zubarima ne. Zubi ti ko bomfrit. Ajde napravi mi šejk voćni. Kaj si je gotivim brezbit. Si dobro, si dobro. Ko da dođe nastaje ludnica. Rimama ne ranjavam, ja ubijam. Na Lami Gio su te gledali ko da si uličan. Pa jeste, priča je da nisi skino poklopac. E, Mićo, nisi skino poklopac. Gotovo snimanje u studiju, sad idemo, nemam pojma iskreno gde. Znači, to je bio Emilov klip, ako vam se dopao, naravno. Koji smo svi snimali. Tako je, naravno, svi lajkujte, šerujte. Ako vam se dopao, a boli me ulo ako vam se dopao, sigurno vam se dopao. Tako je. Stavite, ostavite lajk, bacite neki komentar dole da Emil zna što može da snima, što bi volio da vidite. Postavite Patreon da bi ja dobio puno para i da bi mogao napraviti mnogo bolje klipove. Što više para, više klipova, što više klipova, više sabo, što više sabo, da me do jaje, sve ide do jaje, samo sad bacim. Tako je, a mi će me pipka upravo. A, da, hoće on followe, zato što mi je pomogao da se snima, tako da bi bilo skroz okej od vas da vi zapratite njega jer mi je dečko pomogao. Hej, paket! I ovaj klip je nastao zbog njega, jel tako? Tako je, tako da svi follow i follow i... Ja sam bacao reklame, ne vez, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!